U samostalnom sindikatu metalaca Srbije kažu da očekuju da vlada Srbije što pre reši njihove goruće probleme. Prvi koraci u rešavanju problema u metalskoj industriji bili bi podrška domaćem tržištu i povoljniji krediti, kažu u ovom sindikatu. Ako ne budu napravili taj ambijent za privrednu aktivnost, a tu pre svega mislimo na taj bankarski sistem koji je zelenaški u ovoj Srbiji i koji daje kredite, da li za obrtna sredstva ili za razvoj, sa enormno visokom kamatom, nema ni jednog proizvoda u Srbiji ni svetu koji može izdrži kamatu koje banke daju za kredite koji se kreću oko 15%. Zavisi, kreće se znači od 7 do 22, negde oko 15%. Drugi naš vapa je da se konačno, ali inteligentno i u interesu Srbije i metalske industrije reše preduzeće restrukturiranju. Ne može se seći. Radnik nije kriv što nema posla i radnik nije kriv što je država prošla kroz što je prošla. Radnik je radio svoj posao. Taj ko nije radio svoj posao treba da ispašta. Predsjednik samostalnog sindikata metalaca Srbije Zoran Vujović kaže da metalci žele da im se omogući da rade, ali da je neophodno da vlada novim merama zaustavi propadanje metalske industrije. Da sprečimo da ne propada više, a da počnemo da radimo, vidjet ćemo. Imam informaciju da je ministar Radulović spremio program reforme privrede i da će u petak u Agenciji za privatizaciju taj program obelodaniti. Mi ne znamo šta u njemu piše. On nas nije zvao da nas pita, nije zvao da nas konsultuje, nije zvao da nam kaže, nije ništa. Znači, to je njegov lični program i on će za njega odgovarati. Prema podacima Zavoda za statistiku, u Srbiji je u metalskoj industriji zaposleno 100.000 radnika, a u samostalnom sindikatu metalaca Srbije podsjećaju da ih je do pre 15 godina bilo 450.000.